그래서 u ovoj novogodišnjoj noći obišli smo hitnu pomoć i doma zdravlja, vatrogasnu službu. Sada smo trenutno u opštoj bolnici Užice, policijsku upravu i konstatovali smo da je u gradu zaista mirna situacija. Svakako da želimo svim dežurnim ekipama da tako i ostane. Oni koji su imali najviše posla su svakako u hitnoj pomoći. Imali su dva transporta za Beograd, jedan transport koji je otišao popodne i jedan transport koji posle 23 sata. Što se tiče opšte bolnice Užice, imali su puno posla, bilo je manjih povreda, alkoholisanih osoba, ali nekih većih povreda i nije bilo ni u opštoj bolnici, znači ni u domu zdravlja. Vatrogasci nisu imali, što je dobro, naravno to im želimo i da ostane tako uopšte posla, a i MUP je bio potpuno miran. Svi smo ovu godinu preživjeli tako kako smo je preživjeli, želimo da je što pre zaboravimo. Večeras smo čestitali naravno godinu svim ovim službama dežurnim i poželili smo im da nova godina bude pre svega svima nama mnogo bolja, da budemo zdravi, zadovoljni i da uspešno radimo u našem gradu. Kao što ste i videli malo pre, znači nekoliko grupa je bila na trgu, potpuno jedna mirna noć u gradu, kao da ne dočekujemo novu 2021. godinu. Mislim da su sugrađani naši ispoštovali ono što smo pričali unazad mesecima i ja sam zaista zadovoljna zbog toga, jer je to upravo ono što je u ovom trenutku i najvažnije, da primjenom svih tih mera propisanih budemo mi ti koji smo odgovorni u ovoj situaciji, jer nam je to jedini način dok ne krene vakcina, odnosno dok ne budemo svi vakcinisani, da se na takav način štitimo. Ja se nadam da sledeća godina, odnosno 2021. godina, će biti mnogo, mnogo bolja godina što se tiče javnog zdravlja, što se tiče razvoja grada Užica i nadamo se da ćemo se izboriti sa koronavirusom u ovoj godini. Svim sugrađanima želim srećnu 2021. godinu, pre svega dobro zdravlje, sreću i poslovni uspjeh kako profesionalni, tako i porodični.